Evo ga Janko Jankov, momak koji je došao do, evo, šestog kruga. Snežana Đurišić, mentorka. Ovde su drugarica, drugarka. Dobro večer. Dobro večer. Dobro. Dobre. Žena, supruga, dobro večer. Sve u redu? Svaki čovek ima slabosti i mane, a moje su eto društvo i kafane. Zato me ne pitaj ni s kim sam, ni gde sam, prihvati me samo takvog kakav jesam. Glasa. Pet glasovi. Au. Pet glasovi za Bugarsku, za Pernik, jel? Super. Za Pernik. Kaže, nije mu to baš tako najbolje, Bosanac, ne znam, ne znam zašto. E, idemo dalje, Petar Krekić, Beograd. Aha, bolje vi stanite ovde, ovo će joj zakloni. Mnogo je kabast. Da, mnogo je kabast. Mama, drugari, jel? Tako je. Da. Petar Krekić, plačite sa mnom, jesenje kiše. Ljubina pesma. On je u timu ko Ziki. Da si htela zvezde, ja bih skinuo. Da si rekla nemam, ja bih ukrao. Da si htela sunce, ja bih goreo. Toliko sam te dušo sa mnom, jesenje kiše, život se nastavlja. Lepo peva ovaj dečko. Moja me mala ne voli više, sreću zaboravlja. Samo ste fizički prisutni. Aj. Plačite sa mnom, jesenje kiše, život se nastavlja. Moja me mala ne voli više, sreću zaboravlja. Plačite sa mnom, život se nastavlja. Moja me mala ne voli više, sreću zaboravlja. Tri glasa za Petra, posle četiri glasa. Trebate pet, četiri, idemo dalje. Janko Jankov, Pernik. Bulgarija, Bugarska. Opa, idemo. Zajedno igramo. Pusti me već jednom. Tako se vikao pesma.
ženi peva. Pitali smo Janka zašto neće na bugarskom. On kaže, bolje osjeti ovu muziku. Ajmo, Janko. Zašto si opet pod prozorom mojim čekaš da ti vrata otvorim? Zar ti nije žao da mi budiš majku i pitaš kad ću kući doći? Pusti me već jedno. Pusti me već jednom, pusti me, kroz život idem sam. Pusti me, molim te, sve što imam, sve ti ostavljam. Dobro. Hvala, merci. Idemo dalje. Ponovo, Petar Krekić iz Beograda. Žena u crnom. Mama. Ne, misli, slučajno je mama isto žena u crnom. Ne, slučajno. Ne, Ljuba Lukić, druga pesma. Ko crna zemlja, pijan za stolom, u lošoj krčmi sedim sa bolom. Kao kroz maglu ugledah ja, prilazi žena u crnom sva. Kao kroz maglu ugledah ja, prilazi žena u crnom sva. Žena u crnom sede kraj mene, odjednom srce presta da vene. Pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom i sobom pakla. Pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom iz ovog pakla. Da, bit će ovde napeto. Trenutni dani situacija je 5-4. Da, u igri imamo još poena, još tri, da bi bilo 6-6. Samo su Keba, Ivana i Miligrad dali isto. Ja pođem sa njom, ne znam ni kuda, ne zna ni glava, pijana luda. Dal ko će mene da oslobodi, il me uveći pa kao vodi. Dal ko će mene da oslobodi, il me uveći pa kao vodi. Žena u crnom sede kraj mene, odjednom srce presta da vene. Pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom iz ovog pakla. Pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom iz ovog pakla. Da vidimo, trenutna situacija je 6-6. Ne znam da li ste mogli da čujete, ali publika je pevala u glas sa vama. Bravo, momci, čestitke. A to govori i ovo stanje na ekranu. Maksimalan broj poena i za jednog i za drugog takmičara. 6-6, što znači samo jedno, a to je akapela Baraž. Daćemo vam par minuta da se dogovorite sa svojim mentorima o izboru pesama, pa da pređemo ponovo na dobru muziku. Prvi Baraž za večeras, oni su spremni kao zapete puške, a da čujemo šta će nam pevati. Janko Jankov. Jedna bugarska pesma, Laleli si, Zimbiuli si. Divno.
Petre? Jaša Rahmedovski, venčajte me sa njenom lepotom. Pa da počnemo, izvolite. Što pobar za mlače Šta mi radiš, ti me mučiš, ti mi dušu vadiš. Posle tebe ja bih nešto drugo, nisam valjda s tobom venčan tugo. U životu ja bih nešto drugo, nisam valjda s tobom venčan tugo. Venčajte me sa njenom lepotom, venčajte me sa njenim životom. Spremam Bogu da se predam, ja je volim, ja je nikom ne dam. Spremam Bogu da se predam, ja je volim, ja je nikom. Ne da. Hvala lepo. Bravo, momci. Da, dobro. Isključite žiriju tastere. Dobro, isključeno je. Na poziciji 1, Janko iz Bugarske. Na poziciji 2, Petar iz Beograda. Glasamo. 3, 4, sad! Taster broj 1 yes. Nikako da se upali. Yes. Veliki aplauz za kandidata koji prvi večeras prolazi direktno, a to je Janko Janko, koji nam dolazi iz Bugarske. Petre, još jedna šansa u baražu za tebe, ali odlična startna pozicija. 6 glasova u prvom krugu glasanja. A sada da vidimo zašto je žiri doneo ovakvu odluku. A ovo je bilo teško. Maro, izvoli. I kandidat 1 i kandidat broj 2 su dobro pevali večeras. Tako je. Dosta tačno. Rekla bih da ovde može samo da presudi lični ukus. Da, baš tako. Moja prednost ide za jedno silovito, tačno, precizno pevanje kandidata broj 1 i za nešto što definitivno po prvi put se, evo ja sedim ovde 9 godina, da neko ko nije sa ovog govornog područja na ovakav način izvodi naše pesme, da se ja pitam, ja bi tebi dala neku posebnu nagradu, tek da imaš neku nagradu u ovom takmičenju i ni malo se ne šalim. Finansijsku, da. Zato što to nije ni malo mala stvar. Tako da u tom smislu, bravo za kandidata broj 1. Kandidat broj 2 je takođe pevao jako lepo, jako tačno i dalje se ništa ne menja kada je u pitanju tvoj stav, tvoje ponašanje, tvoj govor tela. Tako da u tom smislu ću sve manje i manje za to imati razumevanja. Gotovo ga neću imati uopšte. Dobro. Janko, jesi razumeo? Razbiraš što kažem? Sve razumeo. Sve? Dobro. On je iz pograničnog dela, pa razume.
On razume, ali ne zna baš da, sve da, da kaže, da. Ali sve razume. Ako može samo da kažem, hvala puno, ja nisam verovao da mogu da preodolim ovaj kandidat. Petar je fantastičan. Bravo. Hvala puno takođe. Dobro, Janko, dobro. Ajde, čujem Ivanu. I šta će Ivana kaže? Vrlo je bila tesna, teška odluka. Teška, dakle. Zato što su obojica fenomenalni. Stvarno uglavnom su me oduševili. Ja znam kada izađu na scenu i kada otpevaju prvi ton, kad su narodnjaci u pitanju da falša tu nema praktično. Retko kad se to dešava. I onda sam uživala u njihovim ukrasima. I stvarno su mi obojica bila, ali morala sam da dam prednost nekome. Stvarno su nijasni u pitanju, jer ovo nije moj fah. Možda je Ljuba Aličić presudio, pošto znam pesmu. Ali dajem prednost godinama. To je jedina prednost koju sam imala ovaj put da odlučim. Eto. Dobro, Kebo, izvoli. Kebo! Viš ti prisutan? Pa voliš da pričaš, voliš tamo non stop. Ja ću te sko... I... Idi na osmicu. Gde si ti? Ti si broj 8, a ne broj 7. Kako si rekao? Koji sam broj? Čuti. Ziven. Dobro, evo, tu sam. Marija me zapričala. Pričala mi Marija gde se mutira, gde se ne mutira ovaj, kako se zove... Šta se mutira? Jaja se mutiraju. A daj, bre. Da ste normalni. Bože, gde sam ja upao? Ovako. Hvala, Janko, hvala Kebo. Janko, žao mi što te nisam upoznao do sada, jer vrlo često pevam u Bugarskoj. Imaću uskoro koncert u Perniku i voleo bih da budeš tu, da te ishvalim onako od srca pred svim Bugarima. Ti si stvarno... Janko, ti kada budeš radio turneju po Bugarskoj, ja ću ti srediti da ti Keba bude gost. Može. Dobro. Daj Bože da dođeš dotle. I kaže, što je Marija rekao... To je već tu negde. Stvarno nisam sreo, još nisam čuo, ali čuo sam dosta bugarskih pevača koji i tekako imaju problem kada pevaju na našem jeziku. Svaka ti čast za Šabanovu pesmu, znači desetka, desetka. Što se druge pesme tiče od Šerifa, malo je bilo štucmuc, ali je sve... Pričaj sporije da te čovjek razume, molim te. Ne me pretisnjavaš, bre, sada. Pa polako pričaj, fino da te razume čovjek. Šta sam mu rekao? Ne me pretisnjavaš, Sale. Da, na bulgarski ovo je, ne me pritisnjavaj, ama ne znam... Nemoj da me prekidaš. Da me ne smara. Nemoj da presiraš. Dečko, broj dva, divno pevaš, ali pričali smo, naravno vi bolje znate, duže ste sa njim, ja to zovem kolac u leđima, telo mora da ti radi. I ako ti ikad budem bio mentor, rešit ćete taj problem, ako me budeš slušao, naravno, vrlo brzo. Hvala. Ako si gledao nekad spot kebin, breg idi džanum, onda si video te kebine pokrete. Ja imam kolac uvezano kad igram, da. To je bilo 1991. godine ili druge. Koje? Druge. Druge, treće, tako. Tu je Keba dao svoj apsolutni šarm i svoj talenat za igru i tako dalje. Mislim, lud zbunjenog, ali ne. Kao što ja imam kolac u leđima kada igram, e, taj kolac ti imaš kada pevaš. Samo što ti mnogo bolje pevaš nego što ja igram. A bre, dečko, bre, odlično. Daj da čuje Milija. Mili, izvoli. Pa ne znam, dva odlična kandidata. Kandidat broj dva, ovo stvarno moraš da živneš malo. Gledaj, prelepo izgledaš, prelepo pevaš. Sve je top. Ovo je stvarno bila tolika nijansa... Da sam se ja već nekako odlučio da dam kandidatu broj dva, ali ova... Pa što nisi dao kad si se odlučio? E, možeš da sačekaš da završi genije. Genije, pa što genije nisi jednom mogao pravi taster. Zato što prva Jankova akapela, to je toliko bilo virtuozno, toliko teško i toliko prepuno emocija. Mili, i se razumeš ti u ove narodnjake, Mili? Naravno se razumem. Počeo je. Ne, znaš zašto sam te to pitao? Zašto što sam čuo da praviš specijalnu pesmu za Zoricu Brnslik? Ne znam. Molim? Ko ti je to rekao? Pa čuo sam. Ali što ne bi napravio? A, što ne bi napravio? Dobro, i to. Napravit će Zorica za tebe dobru pesmu. Ne, nema veze. Ali ovo stvarno, Jankova, ova izvedba, ove akapela je bila... Neverovatno. Jeste. Dobro. Ja ne znam kako. Jeste tebi, evo, ti reci. Ti se razumeš.
Pa šta da kažem, obojica su dobri, mislim, obojica nema tu. Su vrh. To je jako nijansa, teško ja sada. Rekao, da, da. Da, i to su dve boje glasova i tako dalje. Ovo su nijanse, da, jedan i drugi. Međutim, ono što je Marija rekla za kandidata broj dva, mi mu to govorimo i na probi sam mu i ja rekao, i Viki mu je rekla, i radile s njim i sve to. To je izgubljeno. Ali neće to, je... Maro, mora ne može da izađe iz njega. Dobro, onda mora živneš, mora, ne peva, dakle, mislim, nešto, tako dok je dogura. Nešto radi. Ne znam, jedino šta znam. Neku... Nađi neku ribu plesačicu. Dobro, da čujem Đoleta. Ja baš mislim za kandidata broj dva da je ipak napravio pomak u tom smislu. Da je počeo nešto da, da se ko prca na steđu, da je krenuo nešto da radi sa tim svojim rukama. Ne, u jednom trenutku je, u jednom trenutku je digao levu ruku, ja sam ne, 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 krenuo je čak i nekakav osmeh da dozvoli sebi na licu i ovaj... Kad sve to uzmem u obzir, mislim da je ovo tvoj najbolji krug i pevački. Jeste. Najbolji tvoj krug i pevački. Ja sam iz tog razloga tebi dao glas, pritom sam i beogradski nacionalista, imam na to pravo, je li tako? Janko, kao i uvek fenomenalno, ali ovde sam hteo da nagradim pomak na gore. Eto, to je to. To je to. Sad, čujemo. Evo ovako. Sanca, izvoli Boske. Struše. Ja ne bih o kandidatima pričao, jer ništa nije ni rečeno, a ja sada za solim od ozgo šećer im ne bih. Ali bih rekao jednu ključnu stvar, a to je, evo tebi, Petre, znao si da ćeš biti u duelu sa Jankom. Vi kako te Bugarin uzeo, lijepo. On pjeva svoju izvornu pjesmu, a ti umjesto da pjevaš Oj Moravo, Moje selo ravno, odakle si sele, pa da udariš kontru, ti pjevaš ko da nisi ni pjevao. Nije tačno. Ajde, to nije tačno. Aj, sad si lupio. Nije tačno. Govorim, ajde, molim te, Bosanka. On teško razmanio što ko da nije ni pjevao. To je samo, pričajte usta da niste pusta. Samo jedna stvar, ti da si otpjevao odakle si sele, ma jeste, boga mi bilo bi ovde lomljenje kopalja. Ma nema pojma. On vas uzima sve na svoje izvorne pjesme i bravo. Evo ti ruku, oh. Pametno. Ne znam ko te samo nasavjetovao, jel? Aha. Ali ne bio sebi. Ali, pjevaj, kontrolovaj. Pa pitaj ga koga je nasavjetovao ako ne znaš. Pa znam ja, odlično ko je. To sam ujavio. Daš si pametan, Bosanac, ja te obožavam. Ti si pravi genije. A šta ćeš nešto kad neš ti da kažeš, onda mora... A bolje da je pevao, ja da sam ga savjetovao, da peva Duni Vetre malo sa Neretve, ti bi mu dao glas. Ne, ne. Samo to, nego je što? Da je otpjevao... Evo, šta? Sada je bio sve Behara i sve... Publiku bi prevrnuo. Sljedeći put Janko pevao. Dobro je pesmu pevao, nemoj da pričaš. Ma nije dobro za ovo. On je i sad publiku prevrnuo. Zato je i prošlo. Jel dobra? Najbolje si... Samo nastavi tako, bravo. Janko, sljedeći put pevaš odakle si sela kapelo. Čekaj, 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 bre, Petre, pevo si od mog kuma, brate. Jašara. Odlična pesma. Baš i dobru pesmu. Ma morate biti poslovni, ne radi se o lošoj i dobroj pjesmi. Nemoj da budeš nacionalista, nemoj. Ja nisam. Nemoj, molim te. Ja sam najveći Jugoslaven ili Jugosloven ili slično ili najveći Bugarin. Dobro, tišina, da čujem Violetu. Da si Violeta zadovoljna? Ma naravno da nisam zadovoljna, ali čekaj, samo molim te da kažem ovako. Dva fenomenalna kandidata. Janko je nekada bio moj kandidat. Mnogo mi je žao što sada i dalje nije. Ne kažem da Sneža je fantastična i vi super radite. Obožavam Janka, bili ste obojica jako dobri večeras i znam da je žiriju bilo teško i da uvek nekako taj baraž donese tu presudnu. Petar je bio fantastičan u baražu i nema šanse, kogod šta drugo da kaže, Petre, slušaj mene i veruj meni, da treba da se pomeriš. Znaš ko te minirao? Pa znam jako me minirao. Nije, Marija te minirao. Pa Marija, pa znam, ona mene stalno minira, to mi je jasno. Ali to znaš zašto? Boje se da ja nemam još jednu pobedu. Pa krenu da me seku od ovog kruga sad ovako, jer se samo boje da ja slučajno da mi se ne desi još jedna pobeda. Pošto si ovo prethodno iskoristila... Pa što ti nisi iskoristila? Bolje da si iskoristila pa da si nekom pomogla. Ajde, ćuti. Pa da mi samo razmišljamo o tebi. Tako da... Ali moram da... Izvini, moram te prekinem. Pazi, jedne godine je pobedila Džela Ramović koja je Marijin kandidat i koja je sve popularnija i ja mislim da će Džela za... I opasna pevačica. Vrhunska pevačica
I Džela je toliko, samo još treba jedna dobra pesma i verujte mi ljudi, ona će biti jedna od najboljih zvezda Granda koje su izašli iz ovog takmičenja. Ona je već zvezda. Ja nemam ne, ona običaj je velika da... zvezda. Ja to, Amin, to Sale, izvini, ja nemam običaj da pričam pogotovo o kandidatima iz zvezda Granda, ali sam imala priliku da čujem Dželu uživo na jednom nastupu. Taj trud koji ona ulaže, vidi se da koristi i glavu i mozak, naravno i glas koji ima besprekorna, svaka čast, čestitam joj i želim joj stvarno svu sreću. Džela je fantastična i ovom prilikom je pozdravljamo. I si čuo Petre, i si čuo Petre, koristi noge i ruke i sve koristi. Sve koristi. Tako da, hoću da prodrmaš, da proigraš do sledećeg. Nema ništa. Znaš kako, Petre, moraš to pred ogledalom, jer ja sam imala kandidata koji kad je počeo da igra, on je zaboravio da peva. Tako da, moraš da to vežbaš, to nije lako vama koji nemate. Snežo, super si spremila kandidata. Ako mi budeš dalje ovako kontrirao grubo, vraćam pršut u konjicu. Pršutu je već, već je Sneža kaparisala. Ne bre, kao obojcu, kome si obećao? Šta? Pršutu, kome si obećao? Pa Popović prodaje, pa rekao si meni malo pre. On samo zarađuje, on ne mora... Kome si obećao pršut? Pa obećao sam tebi, odnosno Olji, tvoje žene. Da, ali vidjet ćemo. Ali nije to ta pršut. Izvoli. Veliki aplauz za naš žiri, naravno, i za naše takmičare. Bugarska izborna pesma je bila pravi, pravi izbor. Janko se direktno plasirao u naredni krug. Petre, opusti se, razmrdaj se. Tvoje vreme dolazi ponovo u baražu, a mi nastavljamo dalje sa sjajnom pesmom. Thank you.